pasulj, smokve, orasi, med, losos, piletina, cherry paradajz, mozzarella, čokolada. Dva vrsna kuvara, Stevo Karapandža i Lepi Brka, takmičili su se sa svojim ekipama gošćama iz medija. Ovu nesvakidašnju radionicu i zanimljivo i vrlo ukusno druženje osmislili su Kitchen TV i MTS u školi kuvanja Il Primo. Sad ćemo se pozabaviti. Možda mi je loše da si secu na pola. Jesam ja vas pozdravio u ime Kitchen TV-a i MTS-a. To mi je jako važno, jer oni su bili dovoljno ljubazni i dragi da nam ovu zabavu omoguće. Ražnjići regiona, po crveno pa belo, po polučke, naprave pesto. To oni sve znaju što će raditi. To oni imaju ovdje u receptima, a vi kao treba da im tu samo malo pokažete... da im smeta malo. Tako nemaju oni pojma. A nemaju pojma što da pojma. Evo, s ove strane pravimo bombice od pasulja, znači slatko, a ovaj ekspertski tim ovde pravi, šta pravite? Tim koji je predvodio Lepi Brka spremao je tartar od lososa i bombice od pasulja prelivene čokoladom. Zadatak nije bio lak jer je trebalo napraviti čak 60 bombica. Stevo Karapandža i članice njegovog tima pripremale su baby kapreze sa pestom od rukole i pileću saltimboku na ražnjićima sa čokoladnim čili umakom. Mislim, ja radim sve što umem, to je ovo da upalim vatru i to. Mi stavljamo celu meru. Da, pa ima nas. Jeste se vi snašle tamo? Činije, evo sad ću ja vama činiju da obezbedim. Ovaj tiganj imate negdje zapržiti ovo poslije, ne? Pa dobro, kad ih slažemo ovdje na ovaj... Džu? Tako je, da. Može malo i pasulja. Evo sad ćemo kašiku dobro. Jel ima? Bravo. To bi trebalo ovako negdje, jel? Dakle, tako ćemo negdje rezati. Ovako ste zamislili, jel? Samo pazite da mi ne idete pod nož. Kao mali šnici da se naprave, jel? Oni se popapre, stavi se šnita pršuta, listić salvije, srola se i tamo ih, evo, mi pripremamo. Mislim da vam treba dosta ruku za to, da bi bilo brže. Pa mi ćemo to napraviti bez problema. Realno nisam Ovo ćemo napraviti ovako. Sad samo moram da operam ruke. Evo, ovako ih naredajte. Dobro, da so. A da, ima... Sada imamo... Kako ste zamislili? Ja sam mislio, ne znam da će biti dovoljno, pršutice sve. Ako tako sam nim, mislio sam stavljam možda ovako. I onda da se to sad malo samo srola. Ovako i da se zakače. Šta da kažem? Biće pesto, evo. Ko su učenice vama danas? Ja sam tako ne mogu snaći od ovih lijepih djevojaka, žena, da jednostavno Samo je zadovoljstvo. Što nije loše. Radimo zajednički, timski. Iseckamo malo, pa onda jedna stavlja biber, dok druga malo istuca ovo, da malo omekša. Ova radionica ima mnogo boljeg instruktora, ali mislim da je moja radionica ipak bolja, da su moji tamo pomoćnici sposobniji nekad. Ja moram da branim svoj tim, svoje timove. To su oni što nije nego ti si Lepi Brka, on nije Lepi Stevan. Kako ova kuhinja izdržava ovoliko popularnih kuvara i ovako divno? Ovo je strašno. Pa dobro izdržava, svi lepo kuvaju, svi su zainteresovani, atmosfera je dobra i kuhinja deluje jako dobro. Htio sam malo... Jel ima neki pakić možda mali za me? Ide dobro? Kolege novinari, koliko vidim, uče da kuvaju, a konkretno meni je najveći izazov bio da dođem da upoznam svog idola iz detinjstva, Stevu Karapandžu. To se obično preprži u nekoj tavici, tignju, jeli? I onda kad se meso vadi van na tanjur, na onom ostatku masnoće se zalije sa malo vina
i to se samo malo onda reducira, baci se šnitica, komadić putra, onako da se umuti i to je jedan lijepi sos koji daje poseban, dakle ta kombinacija pršuta, salvije i tog malo vina koji se malo reducira, da ide u kiselinu i to je zaista jedno poznato jelo. Pa ovo je sad onako baš u vrtlogu uragana kulinarskog. Svi su toliko ozbiljni, to su ti izraze lica govore da je stvar jako ozbiljna, da su svi shvatili svoje zadatke ozbiljno. Ja obično pravim kolače, ali danas me je Lepi Brka smestio u slani tim i kaže da se snalazim i da će biti nešto od ovoga. Kuvanje, kako vam se čine ove učenice? Pa učenici su sjajne, motivisane, zainteresovane, u pravim godinama za školu kuvanja. To je bitno i sad je vreme da se uči. Dakle, pravili smo danas tartar od lososa na bagetu sa raznim ukrasima, odnosno sa raznim začinima. Znači, to je živ losos sa raznoraznim začinima. Evo, kažu da se i ne osjeća da je losos kad se proba da je živa riba. Limun ga je skuvao, to je ono što sam saznala. Dakle, limun može da skuva živu ribu. Ja pravim kuglice sa gospodinom Lepim Brkom, slatke kuglice, ali sam ovde samo došla da ukradem neke savete od gospodina, tako da sad gledam kako se pravi pesto sos koji je meni omiljen, tako da želim od stručnjaka da čujem neke savete za koje do sad nisam znala. Mora. Nećemo mi to baciti. To će se sve iskoristiti. Da se rašire? Ne da se zgusne. Evo ovako. Ko je pobedio? Pa svi prisutni jer su učili od najboljih, a zatim uživali u zalogajima, u nesvakidašnjim raznovrsnim ukusima i mirisima. Dobro je to, nije loše.